Dobar dan, drugovi drugarice i jedine lepotice, dobrodošli na prvi dan Dreg festivala Dragoslavia live u Beogradu. Festival otvaramo panel diskusijom Dreg kao umetnost, u kojoj će učestvovati više drag performera i drag performerki koji su ovdje tu danas sa mnom. I mi ćemo diskutovati o njihovom kreativnom procesu i o dregu kao samoj formi umetničkog izražavanja. Moji današnji sagovornici i sagovornice su Ana, koja je inače poznatija kao Dagger, potpredsednica Dragoslavije, Paola, i jedna jedina kolonija Killix. Međutim, pre nego što krenemo sa samim panelom, ja bih želela da kažem par stvari. Želela bih da primetim da, na primjer, meni kao drag umetnici, pa dobro, ja sam Sonja, sad za to svi znate, želela bih da primetim da meni kao drag umetnici smeta način na koji dosta domaće publike žele da konzumira drag. Primetila sam, na primjer, da dosta ljudi koji, na primjer, pozivaju nas da sarađujemo, uvek nas najčešće pozivaju da sarađujemo u formatu da se od nas očekuje da mi objašnjavamo ljudima koji nisu edukovani o tome šta je drag. Tako da, na primjer, ja sam i sama nastupala kao drag kraljica, kao lip-sync performer, kao DJ, kao organizatorka žurki, čak sam i u nekim momentima se oprobala kao muzičarka. I vrlo često ljudi nisu zainteresovani za to što mi umemo da uradimo. Vrlo često nas ne pozivaju da dođemo da otpevamo pesmu sa svog novog albuma ili da pričamo o svojim umetničkim projektima ili da odradimo lip-sync performance, nego se od nas očekuje da dođemo i da objasnimo ljudima šta je drag. Najčešće su ti intervjui neplaćeni takođe. Ili pak, na primjer, da učestvujemo u nekim dokumentarnim projektima gde mi, na primjer, poziramo za fotografije koje će biti za neku izložbu, da ponovo mi objašnjavamo šta je to drag. Ili, na primjer, da učestvujemo u dokumentarcima u kojim mi treba da objasnimo šta je drag. I mi smo, na primjer, baš primećamo često same kada razgovaramo o tome, da, na primjer, ukoliko se osoba bavi glumom, ona ne želi non-stop da objašnjava ljudima šta je gluma. Ona prosto želi da bude angažovana da glumi. Tako da, to je prvi problem koji, na primjer, mi često imamo sa načinom na koji publika od nas žele da konzumira drag. A takođe, druga primjera koju bih ja imala je to što često su ti intervjui vrlo generični. Vrlo često nam postavljaju vrlo generična pitanja, a to su pitanja koja, mislim, ja sam ovde napisala, najčešće pitanja koja me pitaju, šta je za vas drag? Kada ste počeli da se bavite dragom? Da li je vaš drag komentar na rod? Koja je vaša mišljenja na seriju RuPaul's Drag Race i tome što je drag postao mainstream zahvaljujući njemu? Da li je to dobro ili loše? Da li od draga može da se živi u Srbiji? I na kraju, šta vi mislite? Šta je budućnost draga u Srbiji? I meni je nekako, ja sam na ovoj sceni već 11 godina i dugo sam davala intervjue koji su uvek bili identični, ali sam prestala u zadnje godine da dajem intervjue kada me postavljaju ovako generična pitanja, jer se stičem utisak da osoba ne zna ništa o mom radu, sem da se bavim dragom. Tako da, ja mislim da je jako bitno kada intervjuišemo umetnika ili umetnicu, da istražimo konkretan rad tog umetnika i te umetnice i postavljamo konkretna pitanja o njihovim umetničkim projektima, time stavljamo do znanja umetnika ili umetnice, da smo došli pripremljeni na intervju. Tako da, ja ne želim da ovo danas bude samo panel diskusija koja će biti vrlo interesantna, a želim da ovo takođe bude jedan primer ljudima koji žele da intervjuišu drag kraljice i drag kralje ili ostale drag umetnike s celog novog spektruma, kako treba intervjuisati drag umetnike. Tako da, ja ću da otpočnem sa prvim pitanjem za moju sagovornicu u Killix.
Killix je antropomorfno magijsko biće koje zauzima različite forme, crpeći životnu snagu i inspiraciju iz mode, umetnosti i destrukcije. O njoj se najviše može saznati iz dokumentarnih fotografija i videa, kao i narodnih priča i verovanja. Tako da, ima jedno pitanje za tebe, a to je da primetila sam, na primjer, jedna od mojih omiljenih drag kraljica, Juno Birch, je bila ilustratorka i vajarka koja je počela se bavi dragom tako što je vremenom počela prosto da se oblači kao te svoje ilustracije i svoje skulpture i primetila sam da je tvoj drag imao jednu sličnu tranziciju, da si ti radila crteže, ilustracije, stikere koje si mi davala, koje si nemala zaletene na laptopu, a onda si vremenom počela te likove da crtaš na sebi i da je tako nastala ona Killix. Možeš da mi kažeš nešto više o svom umetničkom procesu i o tom nastajanju ume i prelasku iz kreativnog izražavanja kroz crtanje u drag? Naravno, Sonja, pre svega pozdrav svima. Pomoću se da dođem na Juno Birch, koja sam drag kraljica i kada sam je otkrio, negdje sam se povezala sa tim, gde od njenog starašta da ona negde pronalazi svoj drag i skulpturi u crtežu i zapravo sam ja krenuo iz tog pravca da, kad sam nekako da se šminkam, zanima me najviše da transformacija i da promena što veća transformacija može stvarno više izgledam i naravno da je prvi neki način kako sam pomenuo, pokušao da imitiram svoje ilustracije koje sam crtao i nije se tu zaustavio nekako, mislim da je tu pisala na krugu da ono što sam negde donosio na svoje izložbi, uradili smo to kako slikam, kako crtam i postala se nekako jedna te ista priča, te ista estetika i nekako jedno drugo kranje po početku da. Sada imam pitanje za moju prijateljicu Dagger. Tako da uzmi samo mikrofon. Tvoja drag persona se dosta razlikuje od ostalih performera na sceni po tome što su Erik i Dagger, što na prvi pogled zvuči kao tvoje ime i prezime, u stvari dva različita drag karaktera. I Erik je drag kralj, Dagger je drag kraljica. I oba drag alter ega imaju svoj karakter i svoju priču. Možeš li da kažeš nešto više o Eriku, a zatim i o Dagger, kako se njih dvoje razlikuju, kako se međusobno popunjavaju i koje aspekte svoje ličnosti pokušavaš izličiš kroz jedan, a koji kroz drugi karakter? Ćao ljudi, Erik Dagger ovde. Ovo je kratak story time. Jedne večeri 2018. godine sam se šetala pored Skupštine ovde u Belgradu i slušala sam muziku i predstavljena mi je bila puštena na shuffle playlisti je bila Bedroom Hymns od Foaje and the Machine, a zatim je počela pesma I Feel You od Depeche Mode. Sorry. I dok su se puštala pesma, sam izmišljala kako bi izgledao performance, kako bi izgledala šminka, kako bi izgledao outfit. I onda sam shvatila da mene zapravo to stvarno zanima i da bila možda da se bavim sa time. A možda i pokukla mi je ova dualnost da bi mogla da budem i muško i žensko. A možda isto i zbog toga što sam blizanac. Who knows? Erika sam bazirala na jednom liku o kom sam pisala u stripu kad sam imala 16 godina. Gde sam grškom mogu Erisu dala ime Erik, da se lakše uklopi u stvaran život. I naravno bila sam inspirisana muškarcima kao što su Freddie Mercury, Prince i David Bowie. A Dagger sam osnovala kao na stvarima koje su mene privukle kao mladu devojku. To su gothic, veštice, horor i sve ovo. I iskreno kao žena sam bila, kao bižena, sam mnogo fetišizirana od strane muškaraca i sa Dagger sam probala da preuzimam tu moć nazad. A sa Erikom želim da eksperimentišem sa muškošćom i da pokažem da muškarac koji flirtuje, koji je malo kasanova, ne treba da bude
mačo i ne treba da se pusti toksičnoj muževnosti. Mislim, što povezuje Erika i Dagger je to da mi pomažu da navigiramo kroz svoj gender identity i da im prosto da eksperimentišem. Hvala ti, Erika. Pitanje za Paolu. Dobro večer. Ti si počela da se baviš Dregom u Novom Sadu, da postoji mala, ali vrlo interesantna i jedinstvena scena, ali si također imala prilike da putuješ u inostranstvo i da spoznaš Dreg kulturu u Švedskoj, gde si i dobila svoje drugo prezime Wolff. Možeš da nam kažeš nešto više o sceni u Novom Sadu i kako se ona razlikuje od scene u Beogradu, a onda i od scene u Švedskoj ili negde preko? Novosadska scena je dosta mala. Jako mali broj ljudi se zapravo usuđuje da se bavi Dregom, tako da smo krenuli bukvalno nas možda 4-5. Krenuli smo se okupljamo u LGBT organizaciji i grupa Izađi i onda smo nekako se zajednički ohrabrivali da krenemo da se bavimo Dregom ozbiljnije. I tako je i bilo. Naravno, beogradska scena je mnogo veća i Dreg radice iz Beograda su onako bezuslovno pružale podršku nama iz Novog Sada i tako je krenulo. Počeli smo zajedno da nastupamo i prvi nekako nastup se desio 2019. godine u tadašnjem klubu Fići. To je bio prvi nastup gde smo nekako, gde je bosanska drag scena zajedno sa Beogradskom nastupila. I za nas su čuli neki drag umetnici iz Švedske i tako smo se povezali. Igrom slučaja, ja sam uspostavila kontakt sa drag kraljicom i kraljem iz Švedske, baš na tom događaju. I od tada se razvilo neko naše prijateljstvo. I imala sam priliku da vidim kako je to u Švedskoj. Tamo je, doduše ja sam bila u manjem gradu koji je sličan Novom Sadu, to je Petak. I tamo je scena dosta, da kažemo, manja, dakle slična kao u Novom Sadu, dok je recimo u Stockholmu mnogo veća scena, dakle slična kao i ovde. S tim što kod nas drag ima tu neku više aktivističku notu. Kod nas je drag uvek nešto novo i kod nas ima drugačiju vrednost. Dok u Švedskoj je to više komercijalna stvar, dakle to je više stvar o žurki i oni tamo zarađuju jako lep novac vezano za to, ali nemaju taj aktivistički moment kao što mi imamo ovde. Međutim, samo ja kako sam otišla tamo i kako sam dobila podršku, to prezime Wolff je predstavilo na neki način podršku, znači podrška švedske drag scene nama ovde u Srbiji. Ja sam zovno prihvatila da imam i prezime Wolff kako bi imala tu neku saradnju i podršku zajedno sa njima, tako da, eto, to bi bilo ovo ne tvoje pitanje. Hvala ti puno na tom odgovoru. Kaži mi, u kom smislu misliš da je kod nas, na primjer, da li misliš da je drag sam politički čin baviti se dragom zato što nije toliko popularno? Da, ja mislim da, baš zato da, mislim da je politički čin, da je više aktivizam, a ne nešto komercijalno, mada kako se razvija drag scena ovde kod nas, tako se postaje sve više i više komercijalizovano i sad imamo neke kuće koje se možda formiraju i tako dalje, ali dalje nekako mislim da ovde u Srbiji ipak to čisto aktivizam, ali to je samo moje mišljenje. Pa dobro, zato što je volonterski ne mogu da znači da je aktivizam. Šalim se, naravno. Plaćene smo, mi nismo uvek, ali smo uglavnom plaćene barem nešto. Ali često i mi imamo osjećaj kao da i kada radimo, na primjer, kad uzmemo neki nastup, često mi to ne zaradimo onoliko koliko smo uložili, nego je to više nešto što mi radimo prvo za sebe, a onda uvek postoji taj osjećaj, pa radimo ovo za zajednicu, radimo ovo za novine generacije koje tek treba da dođe.
Tako da, hvala ti malo, samo da uspjela. Uma, ti nam dolaziš iz kuće koja se zove House of Killix. Kao kuća i kao kolektiv često organizujete svoje privatne događaje, kao što je Noć veštica ili ubijanje morane i dozivanje proleća. Događaji su često prepuni simbolike i razloga za oblačenje u kostime i koji poprilično kultivišu bliskost među ljudima koji su tu i koji imaju priliku da budu deo Killix magije. Možeš li da kažeš nešto više o svojoj kući, vašim okupljenjima i značaju koji oni imaju za tebe? Mislim, kroz dvojeće pitanje na događajima od Švedska i praznike i na kuću, pošto su nekako različito vreme počeli da se dešavaju u 10 stvari. Kuća Killix je nastala vrlo spontano i u startu su bilo troje koji su bili u kući, Killix, pogrešna i kasnije se pridružila programa. I nekako kako smo igrali zapravo da istražujemo Dreg, spontano smo ijeglovili kuću i imali smo pre svega prezime, iako je pogrešna postojala mnogo pre, ali nekako smo zajedno našli sebi nekog mesto što nam se radi sa Dregom. Noć veštica je stvar užeg društva, mi smo se nekako prvi put i okupili na Noć veštica, jer smo svake godine obeležavali Noć veštica. I to je postao neki moment kasnije kad se počeo da istražujem Dreg, to je bilo zanimljivo da mogu da navedem veliki broj ljudi imamo okruženju da se kostimire, da se na jednom mestu kostimirali, da nacionalni svoje izraze i da se zaprimo kostimu. I ubrzo smo shvatili da nam je potrebno još jedan takav događaj, kako da neko smo našli neki balkanski praznik koji je bio na suprotne strane godine od Herodina, znači Veštice, kada smo gledali da bude negde proleća i našli smo starostovenski praznik Pogleda, gde se ljudi kostimiraju u neke, mislim, starostovenske estetike ubiljnije, kostimiraju su strašne stvari, kako bi je zimu, i ono što se deša, što je deo rituala, jeste da se pali dela lutka, koja predstavlja Uranu, to jeste boginu zime, smrti. I takvi neki događaji su meni posebno zanimljivi zato što stavljaju da rade nešto što je nesvakidašnja aktivnost i zajedno učestvuju nekim stvarima koje čovjek ne bi nikad radili, a to je plesov vatre, preskakanje vatre i jednostavno kao saživljavanje sa masom i sa tim nekim pritovim momentom koji je bez svega zabava, ali kasnije neko povezivanje koje je li moguće da se ostavi negdje drugde i po nekim drugim okolnostima. Tako da ti paganski događaji koji slavimo su pre svega na neki način da se ljudi izraze i da se spoje tog događaja oko nekog praktičnog rituala. Hvala ti na tom odgovoru. Erik, imam jedno pitanje za tebe koje je malo ozbiljnije i koje se bavi tvojim spajanjem umetnosti i aktivizma, a to je da si u jednom performansu za Dragoslavia show simbolično ukazala na partnersko nasilje koje se doživljava. Izvan Drega si i sama feministkinja i često diskutuješ temu seksualnog nasilja. Koliko je feminizam bitan i inkorporiran u tvoju umetnost i da li je Dreg alat koji čini da ti bude lakše da diskutuješ o ovoj temi? Da se navežem na ono što je Paola rekla, ja smatram da Dreg može biti političan i da je dobar alat za širenje informacija. Mislim, kod mene jeste bitno da moja umetnost ima u sebi elemente intersectional feminizma i aktivizma, jer treba glasno da se priča o tome kako je marginalizovanim grupama koliko god bude ljudima neprijatno. I mislim da kroz Dreg mogu teme kao što su seksualno nasilje, partnersko nasilje, zabrana abortus, rasizam, seksizam, homofobija, transfobiju, šovinizam i climate change, da ih prikažem na neki kreativan način koji može efikasnije da utiče na gledalca
nego kada čite, na primjer, statistiku, jer se onda sa mojom kreacijom kreativno navizuje. Također smo diskutovali par puta na Instagram live o tvom aktivizmu. Koliko je tvoj aktivizam prednjačio tvom bavljenju Dregu i da li možda aktivizam tebe gurnu taj Dreg? Da li se osjećala kao da treba maska ili nekakav dodatni alter ego da bi mogla da kažeš neke stvari koje ranije nisi mogla kao mama? To je mnogo dobro pitanje. Pa, mislim, sa mojim godinama sad, za 10 dana koliko 28, meni plani svejedno postaje da li ja kažem nešto kao Ana ili kao Dagger. Ali ranije, kad sam stvarala svoju drag personu, jeste služio kao jedan alat i kao jedan zid od kritika koji bi došli na tome kad, na primjer, komentarišem o rasizmu u slovenačkim šovima i o homofobiji. Mislim da nekako jako interesantno svaki put kada pokušamo da svoj aktivizam ubacimo kroz drag, jer više gubi tu formu čiste zabave i zapravo stavljamo ljudima do znanja da imamo neke ozbiljne poruke koje želimo da poručimo, jer mislim da je drag, često nas kao aktivisti ne žele da slušaju kada probimo nekim stvarima, jer niko ne voli da nas vozaš, nema to radiš, a opet kad si ti u jednom kostimu koji je od glava do pete, nekako imaš tu pažnju ljudi. I nekako je mnogo bitno iskoristiti, naravno, za neke ljude možda da bude čista zabava i čisto umetnički izražaj, ali nekako je jako dobro prilika u tom momentu kad svi gledaju tebe da iskoristiš baš taj moment, da im daš neku političku poruku, šta ti misliš da nije u redu sa svetom, šta bi mogli da promenimo, da prosto stvari oko nas budu bolje. Tako da, hvala ti na odgovoru. Paola, nas dve smo mnogo pričale o tvojim iskustvima i ja ću se truditi maksimalno da ne budem ona osoba koja tokenizuje ljude kao Rom, da ne tokenizuje kao Romkinju i kao trans ženu, ali činjenično stanje da to što si ti Romkinja i što si trans žena oblikuje tvoje iskustva i doživljavaš neke opresije na tim osnovama svaki dan. Ono što sam ja tebe želela da pitam je da li se osjećaš dobrodošla na sceni i da li smatraš da se dovoljno često ukazuje prilika da izraziš svoj pun potencijal i da inkorporiraš svoju kulturu u svoju umetnost. Nebitno da li je romsku kulturu ili trans kulturu ili oboje. Pa, u suštini, ne mogu reći da se ne osjećam dobrodošlo. Osjećam se zaista dobrodošlo, naročito od strane beogradskih kraljica. Stvarno moram priznati da su one zaista jako velika podrška. Pružile su mi priliku prvi put ove godine da za Svetski dan Roma nastupam zajedno sa njima i celo večer smo nekako posvetili Svetskom danu Roma. I to se desilo prvi put u istoriji tako nešto i ja sam bila jako srećna. I smatram da se sa tim događajem nekako da su se otvorila vrata. I da mislim da će biti sad sve više i više prilike za mene lično da nastupam, a isto tako za druge drag kraljice i kraljive koji su eto, u slučaju i romske nacionalnosti, pa da napravimo jednu vrstu držamo grupe koja će imati priliku da i o tome priča, jer je činjenica da među drag kraljevima i kraljevicama imamo osobe koje su i romske nacionalnosti, i drugačiji rod identiteta, i seksualne orijentacije, ali da se o tome slabo priča i da prosto nema prilike, a drag je postao upravo to za nas. Tako da, nadam se da će biti još prilika, kao što recimo i ova tribina, odnosno panel, da će biti prilike da se priča još više o ovome, tako da. Nekako mi je, mi smo pričala o tvojim iskustvima kada si pokušavala da se zaposliš
van Drega i se doživljavala diskriminaciju na osnovu nečega što očigledno na prvi pogled, to je boja koža. I meni je zbog toga nekako mnogo bitno da mi kao grupa ljudi koja jeste i sama stigmatizovana i diskriminisana prilikom mnogih situacija kao što, na primjer, pokušaj zaposlenja, što je nešto što definiše naš ekonomski status. Mislim da je jako nekako glupo kada najčešće rasizam unutar LGBT populacije. Ja se sećam da sam prisustvovala jednu performansu u Beogradu, bio je drag performance. Hvala Bogu nije bila srpska kraljica, bio je neko ko je došao ovde je gostovao. Mislim, isto dođe. Ali bio je neko ko je gostovao ovde u Beogradu i izvodili su, smiksali su neku pesmu našu domaću sa onim kompilacijama onih smešnih videa, skupljan karton, niko me neće, lice i džajana. I to je kao predstavljeno kao komedija, što je za mene bilo čisto rasizam i ne bilo ismevanje Roma. I ja sam tad bila tu sa svojom drugaricom koja je transfamkinja i koja prosto više nije dotišla na rešao. I zbog toga mi je mnogo drago da čujem 4 godine kasnije da je došlo do neke takve promene da ti možeš ne samo da se osjetiš dobrodošlo i tolerisano, kako je drušna bila ta reč, ali dobrodošlo i željeno tu na večeri na kojoj se ne samo dobrodošlo, nego i posvećeno na svetskom danu Roma, tako da mislim da je to veliki napredak. Uma mesma, bolje. Ako si se malo smirila. Uma se dosta razlikuje od većine drag kraljica i kraljeva, po tome što se publici najčešće predstavlja kroz umetničku fotografiju i video, dok ostali drag umetnici i umetnici to najčešće rade kroz performans uživo. Zašto biraš baš tu umetničku formu za izražavanje? Imali smo priliku da te vidimo kako hodlaš kategorije na balu, ali da li pored toga možemo da se nadamo nekom uživom performansu u Killix? Večno pitanje. Večno pitanje. Od kako se poznajemo to je pitanje. Kad će da kreneš da nastupaš? Pa, mislim, ja sam pre svega prvenstveno fotograf i to sam radio pre Drega i zapravo me šnika počela interesovati baš zbog fotografije. Prvo, kad sam prvo, ja sam pre svega fotografije sa druge ljude, kada su bili najzanimljiviji i jako često, ja sam mnogo afina na retuširanje i tada sam čak bio kao lud da čitavu šminku naravno digitalno. To je bilo jako zavodno, tako da sam fotkao ljude bez šminke, bez frizure i kako se sve njih podavao kasnije. Vremenom sam dodao šminku i uživo, kako bi sebi olakšao posao, dok nisam došla moment da mi interesuje potpuno transformacija pre fotkanja. A sve to sam pomalo vežao na sebi, da bi kasnije postao sebi jedini model otprilike. I ta transformacija kada zapravo negde vodi kroz čitav moj Dreg i jedin način kako sam mogu to da rečem bilo kako znam. Tu su isto glavno igraju ilustracije koje sam ilustrovao u tom periodu. A što se tiče uživo performansa, prosto nekako, i kada smislim neku ideju koje može da se performuje na sceni, ja razmišljam o tome kako tehnički da izvedem, što bolje da snimim, koje svetlo koristim, da kameru da stavim, tako da kada god smislim neku tačku, odmah razmišljam o pravcu videa, pošto negde živim kao što uživam fotografiju, uživam i u editingu videa i to je nekako moj kanal koji je tu bio i pre nego što sam se zainteresovao za Dreg. Tako da za uživo performans, ne znam ja sam, ako dođe ta želja da baš to želim, onda se verovatno i desiti, ali tad gledam da odradim sve ideje iz skice i sve što imam u planu, što se uvek večno odlaže, tako da dok sve to me odradim, sam i da ću gledati uživo performansa. Mislim, ja uživala u tvojim performansima na Instagramu. Mislim da sam gledala da sam snimala video nešto za Born Free ili da je? Da. Pa imam par videa, taj baš Born Free video sam snimao iz jednog kada sedem sjelicom i to je nekako bio koncept i bila ideja da se učenosti kao
Sad Ostroški, što ne znam kako bih predeo na scenu uopšte da ideja da bi bila podneka zanimljiva. I u ostalom, ako one groznice moje radom, znam da koje mere sam opsegnu detaljima i nekako iz sve videa koje sam ja snimao, sam snimao barem 2 puta. I to da snimim sad do kraja, editujem i da pogledam, znam sam, ne, moram sve iz početka. Tako da nekako ne znam kako da taj svoj način pristupanja svom radu prevedem nešto što je toliko organizam na licu mesta, kada je to uvijek bio moj način, fotografija, video, editing, montaža i stvaranje te neke iluzije, neko kaže lažiranje, kaže mitoložiranje, ali da. Muška delica. Dupla da. Ne, šalim se, znam koliko si ti opsednuta tim perfekcionizma i smo sarađivali na milion puta. I često znam koliko dugo čekam editorove fotke, koliko uma to sve mora, ona meni bukvalno mora da očeška svaku dlaku na glavi, da to bude onako sad, ja se ne šalim, znači svaku neku dlaku koja viri, ona mora da isečka, da izgleda onako kao porcelanska lupka. Šta ako neko bude zbunirao, šta će nam? Dobro ne svemu. Tako da, duši ja sam kriva što dođe nekog čupala, ali mislim da bismo sve napravili da umeće da vidimo u muki. Nemamo prilike da vidimo uši, pa drugačije imaš tu priliku kao tu magiju, da vidiš ođe. Pa mislim, recimo, Paola su bili, to je super prilika da neko koji se nalični to što inače radi, što ti da bi se bijeli koncept ideje iz muka, nekog ili šmijde i odeće. I to mi je recimo super kanal zato što inače radim i što inače znam. Tako da je kao Paola svakako, to mislim da je samo nešto što bih inače zabeležio u fotografiji, je samo uživo, ali nema taj moment kao razloženje ideje kroz prostor i vreme. Kaži mi, Erik, imam za tebe jedno pitanje. Pored Drega se također baviš i filmografijom. Trenutno snimaš svoj kratki film. Tokom karantina smo imali prilike da prisustvujemo preplutanje ove dve vrste umetnosti u tvom radu, gde si često za Dragoslavia šovove snimala svoje performanse i prezentovala ih u video formatu. Eto, to koliko uma prednjači. Vremenom smo svi morali u karantinu se prilagodimo tom digitalnom performansu. Ali da li možemo da očekujemo da ova dva izražaja nastave da se prepliču u budućnosti, ili će tvoj Dreg i tvoj afinitet ka filmografiji ostati nešto što je bilo specifično samo za karantin? Kao prvo, samo da dejtujem mušku delicu tako da potpuno razumem taj perfekcionizam. Šta je vas, da sam ne stvari vaga, i neće bude da se vaga. Ali shvatila podcast, to je bilo ali mislim, prvo, ovo je iskreno moje najbolje pitanje koje sam mi ga dala i davila za time. Dragoslavia jeste mi dala priliku da sam počela da se bavim sa videoprodukcijom i da danas koristim video ili film kao još jedan način mog umjetničkog stvaralaštva. I sa svakim videom koji sam ja napravila, sam bila sve više ponosna na sebe, o tome kakav sam napredak pravila kao reditelj i kao editor. Mislim, i uspela sam da saradim sa mnogo divnim ljudima koje sam ih platila jer je bitno da plaćam ljude sa svoje zajednice. Ništa nije za toga besplatno. Nije. I ti ljudi su mi pomogli da realizujem neke stvarno bukvalne ideje za video, kao na primjer što je Sonja spomenula na moj video, a još više. Mislim, ove godine sam pohađala i na jedan filmski seminar gde sam naučila osnove pravljanja filma i vokabular i to mi pomaže da gledam video na drugačiji način. Kad se vratim u Ljubljanu, baš kada je spomenula Sonja, bavim se filmom, kad se vratim u Ljubljanu moram da nastavim da pišem svoju rediteljsku knjigu. Nerves. I ja mnogo volim tu ideju da Dreg stavim u svoje filmove i da kao
Quentin Tarantino koristim kao simbol, jer mnogo poštujem svoju zajednicu i mnogo sam zahvalna Dregu, jer je način na koji se izražavam, a posebno sam zahvalna mojoj zajednici koja mi daje prostor i alat da se izrazim. A posebno mi volim da se zahvalim mojim fenomenalnim srpskim drekalicama koji su me podržavale kao što su Kvarcina. Aplauz za Kvarcinu! Jedina kajka za koju bih ja bilo što odradila ove slavno. Za dekadencu. I naravno za Sonju. A isto bi posebno se zahvalila slovenačkim kraljicama da kad sam došla i kad sam odradila svoju audiciju za kabaret Tiffany su odmah otvorile ruke i me primile. To znači jedan aplauz za Babsi. Za Dorijana jer je fenomenalan brat. I za našu divnu predsjednicu Jovanku, koja nažalost nije sa nama ovde, Metaliku. Živa je, ovo najviše sada da se čovjek. Živa je Metaliku ovdje da bi. I Petra Kadrija. Dobro, Petra smo zahranila. Kad smo već na Dragoslavije, hoćeš da nam kažeš nešto više, nešto su pitali na intervju da nam kažem o tome kako je nastala Dragoslavija, su mislili da ja ovo organizujem, ja sam bila izazvano, ne, ja sam samo gošća. Ja sam danas samo Sanja Marinković. Nisam lejak išla, pošto nemam zlati borac. Tako da, možeš mi da kažeš malo više o tome kako je nastala Dragoslavija, kako je krenula ideja, kako je krenula realizacija, kako je bila poenta. Čisto, pošto smo tu na Dragoslavija live festivalu, malo da čujemo o vašim početcima. Pa, Dragoslavija kao ideja je došla od zanimljive i kreativne glave mentalike, tako poznate kao Petra HD, koja nas je sve skupila zajedno jedno poslepodne i rekla da želi da napravi jedan online događaj na Twitchu gde bi imali mnogo drag kraljica iz regiona koje bi dala svoje videe i možda dobili neki bašniš preko Petaka. Istina. Onda kad smo odradili prvi show baš za 1. maj 2020. godine, videli smo da se ljudima mnogo dopao i odmah smo radili na drugom koje je tema bila Eurovizija i onda na svake 3 nedelje smo imali po neki show. Imali smo različite teme od Halloweena do Dan zaljubljenih, do Nove godine, do summer nešto, do rock'n'roll, do 2000-ih, 80-ih. Bila je i ovo Pride edicija. Da, bilo je oko Pride-a. Imali smo preko 40 performera, kraljeva, kraljica, nebinarnih lepotica koji su dali svoj talent i blagoslovile i nas sa svojim prisustvom. Onda i imali smo mnogo i međunarodnih performera koji su nastupili sa nama i tako sad idemo samo jače. Nadamo se Dragoslavija na Europride-u ove godine. Ja bih sad volila ovo neobavezno pričam sa vama o vašim inspiracijama za drag. Ko vas najviše inspiriše od umetnika i umetnica? Ne bitno da li su to drag umetnici ili pevači, pevačice
koji vas često inspirišu u vašem radu, da bih počela od Lune. Onaj ko zna moj rad, zna da tu ima svega svačega i da se konstantno menja. Tako da, za koga bih izdvojio kao neku veću inspiraciju. To je samo umjetnost, to je nešto. I to mi je došlo se tako zovem po kasnije NVO, tako da i to je nešto. Ali generalno, mislim, inspiraciju crtim, kao što sam i pisao, mislim, iz mode, ali i iz mitologije, što često navišam neke karakteri slovenske mitologije ili generalno mitologije večnice, recimo, i diva. Tako da, inspiracija je na sve strane, ja mislim, ili tako nekada da pisao. Inspiration self-man, najstandardno univerzalno dobro. Pa mislim, ne znam, nekako spada tim toliko izbora inspiracije za tebi, kao ne znam da li iko ima jednu godinu za to što će da radi, jer uglavnom je to neka mešavina gomila stvari koje ne proživaju. Mislim, recimo, sigurno je jedna velika uticalara koja sam bio Belgrade i to je to, mislim, kao pozorno Markov tačka, ako ću se baviti sportom, baviti ću vidio Markov i da vidio zdrav, tako da i to je neka inspiracija. Hvala ti mnogo. Paola, da li želiš da želim da podelim, mislim, sam mi je velika čast da vas reći ovo, a to je da si ti, Sonja, moja najveća inspiracija. Znači, svaka ti čast, i kao umetnici, kao prijateljici, kao aktivisti, znači ti si moja najveća inspiracija, ti si broj jedan, ti se seća sve da bi rekla sam ja tebe gledala i bila ti se onako u tajnosti, pratila sam tvoj rad i tvoj aktivizam i sve i zahvaljujući tebe sam ja danas zapravo ovde gde jesam, tako da, eto, bravo moja, ti si zaslužna za to. Hvala, naravno, što ti bilo čuti. Eto. To je što se tiče, ali recimo isto tako, on sam nije tu, ali Blažena kao Dreg umetnica, ja mislim da smo svi u Novom Sadu bili apsolutno čarani, mislim da smo bizarni u Blaženu, tako da je ona isto dosta uticala na to da se ja počnem baviti Dregom. Tako da... Pozdrav za Blaženu Drega. Ja sam u stvari Paola preskočila jedno pitanje, tako da ću zadržati mikrofon, baš gledam, neko mi nije odštampao na mojim papirićima, imam na e-mailu sačuvanu. Hvala mi jedno pitanje. Čekaj svoje. Paola. Evo, imamo jedno pitanje o kojem smo zapravo nas sve mogli da razgovaramo, a to je ti si trans žena koja se bavi Dregom. I primećujem da dosta trans žena koristi Dreg kao alat da bezbedno istražuje žensku rodnu ulogu i da spoznao svoj rodni identitet. Možda li da kažeš nešto više o celom procesu u svom Dregu i značaju koji on ima za tebe kao trans ženu u spoznaju sobstvenog identiteta? Pa da, mislim, to je čisto postoji to mišljenje da kao ljudi počeli se bave Dregom, da su kao automatski trans, ali ne. Znači, ja sam znala da sam trans od uvek, ali Dreg je bio moj prvi dodir sa istraživanjem ženstvenosti. Znači, to je bila jedna platforma koju sam ja iskoristila čisto da vidim kako ću se osjećati u toj ulozi i meni se to jako svidelo, ali nikako nije Dreg. Nisam postala trans zbog Drega, to često ljudi misle, ali jeste mi pomogao Dreg u smislu da prihvatim sebe konačno, dakle da kažem da, ja jesam trans žena, da, ja želim da uđem u proces tranzicije, da, ja želim da živim kao žena, želim da se ljudi obraćaju u ženskom rodu i pomoglo mi je da prosto izgradim to neko svoje samopouzdanje, tako da, eto, ali sad je prestalo, mislim, sad je Dreg učinio ono što je treba da učini za mene i sada se pretvara više u umetničko izražavanje. Drago mi je to da čujem, jer
baš često imam dosta taj razgovor sa dosta dragarica koje su trans žene i koje dosta nisu ni autovale još uvijek javno, nego žive dnevno u sklerovnoj ulozi, a onda se bave vikendom dragom. I baš sam pričala sa dosta nekih svojih koleginica o tome, o tome kako drag zapravo za trans žene vrlo često može da bude taj alat bezbednog istraživanja ženske rodne uloge kroz šminku, kroz kostim, kroz periku, čisto isprobavanje ženske uloge, da vidiš je mnogo drugačije kad izađeš na ulicu kao muškarac, kad izađeš na ulicu kao žena. Tako da, ja u potpunosti razumem za ovo što si rekla, da tebi drag sada nešto što je više umetnički izražaj, jer vrlo često mi koje se borimo sa tom potisnutom transrodnošću u sebi, vrlo često sebi ne dajemo tu slobodu da budemo dramatične i da budemo ekstravagantne u dragu, jer želimo da budemo lepe žene. Jer često me ta prenalošena šminka i te prenalošene velike nas učine dodatno disforičnim. Tako da, meni na primjer drago što sam ja momentima kada sam se borila sa rodnom disforijom, jer u jednom momentu tebe, kada odrastaš u muškoj rodnoj ulozi, tebe disforičnim čine stvari kao što su kratka kosa, pantalone, obraćanje muškom rodu. A onda kada kreneš da se baviš dragom, u jednom momentu čak te štikle, ta prenalošena perika, ta prenalošena šminka zapravo mogu da imaju obrnut efekt, da mogu da učine da se osjetiš još dodatno disforičnim, jer se ne osjećaš kao žena, nego se osjećaš kao transvestit sa svim tim prenalošenim stvarima. Mislim da je jako ume da bude, možemo da smislim, izraz koji nije psovka, ali kao mind F-bomb, kada pokušavaš da tu svoju disforiju zapravo izbalansiraš sa tim svojim potrebom da se umetnički izraziš. I meni je napravno mnogo drago što sam ja izdvojila vreme za svoju tranziciju i da spoznam svoj identitet, da bih mogla da se vratim u dragu i da bude dramatična i prenaglašena i camp. I da se izražavam kroz gospođu Perecu i da budem šašova i užba u tom dragu, da bi me mnogo zanimalo tvoj proces i kako je to kod tebe bilo. Hvala ti na odgovoru. A sad da se vratimo inspiracijama. Između što sam prekinula tad, sama sam malo neglasna. Moje inspiracije što se tiče Erika su, kao što sam rekla, Prince, Belgrade, i Prince Chio. Što se tiče Dagger su Sajzor, Elvira, British Adams, Sajzor. You're legendary. Onda, generalno osim ako nije neka specifična tema, ja volim da se držim ono što mene najbolje srećem, kao što su horror, gothic, new wave from the 80s, i sve to, mislim, i moj film će biti na kraju krajeva horror film, kao ono to. I zaboravim se da spomenem još dve kraljice, i to su Toma i Sigourney Weaver iz Bullet Brothers Drag season 4, da. I to je to. Inače, što moj urednik je meni rekao, da mi zapravo treba da damo odgovor na pitanje, pošto je tema celog panela drag kao umetnost. Da li je drag umetnost, biznis ili vid zabave za vas i generalno? Ćemo reći. Za tebe je čistije, ti sam da upavi. Ja sam upavi, ja sve ću da mi izgleda. Ne, zapravo sam već isto umetnosti iz razloga što to radim bez ikakvog cilja konkretno, u smislu kao nemam baš nikadne. Mislim, retko kada radim drag za recimo novac. I retko kad je baš kompletno zabavno. Zato što sam ja, kad radim videe i fotografije, imam neku asistenciju, ali to budu sati rada na tome. I to ne znam čega previše zabavno i nekad baš i nije i
desi se nekako mišića od vremena koja sam probao radeći nešto ili nekim čudnim pozama. Tako da za mene jesam umetnost i inspirisan umetnošću, ima i svojim radom i umetnošću generalno i stvarno, nekaj svašta stvarno, tako da za mene definitivno jeste umetnost. A za svet, opet, mislim da je recimo zabava onaj više za nekog posmatra, biznis je za one koji organizuju te stvari, mislim da jako često budimo umetnost za ljude koji performuju, zato što ipak dobijaju neki prostor izraza nešto što ne glavi, ili što osjećaju, a to na kraju dana jeste umetnost. Hvala. Paola i Wolff. Pa, za mene Dreg umetnost. Ne laž, da me čistim. Mislim što da kažem. Ja sam plaćen. Ali, da, jeste, znači, umetnost, ali kao i svaka druga umetnost, kao guma, petanje, može da postane biznis i može dobro da se naplati i treba da se naplati. Mislim da negde naša scena ide ka tome da prosto budemo plaćeni za svoj trud. Eto. Pa slažem se sa Paolom, jeste Dreg prvenstveno za mene umetnost, a samo polako krene ka biznisu od kad, mislim za mene od kad je Dragoslavia počela i onda sam se bavila sa drugim stvarima pored Drega kao što su PR, marketing, deorganizacije i tako dalje, i tako dalje. Ja stvarno smatram da treba da se plate Dreg performerima, jer ono kako već kažu, Dreg je mnogo skup hobi, ali je zabavan, osvojavajući, eksperimentalan i treba da dobije svoju financijsku naknadu za sav naš trud oko make-upa, oko odeće, oko nastupa, oko koreografije i tako. Ja bih, ukoliko sam ja da odgovorim sopstveno pitanje, ja mislim da je zapravo vrlo bitno da Dreg bude shvatljiv. Jer pod jedan, ukoliko Dreg nije format ličnog kreativnog izražavanja, prosto neće biti zabavan osobi koja ga radi, a onda neće biti zabavan ni ljudima, neće biti interesantan ljudima koji konzumiraju to kao publika. Smatram da također treba da bude biznis, jer neko treba da finansira sve očke playback-e. Nas treba ipak platiti, jer ipak sve ovo što mi radimo zahteva uslove, zahteva naravno budžet, jer ništa od ovog nije besplatno, kao i bilo koja druga forma umetnosti. I to je ono što je najkomplikovanije za Dragom, mi moramo ničega da napravimo nešto. A također mislim da je jako bitno da Drag bude zabavan kao takav, jer vrlo često to što mi radimo, ako ćemo da radimo samo za sebe, zašto onda kačemo na Instagram? Zašto onda nastupamo pred ljudima? Pa zato što želimo nekakav feedback. Ovako kad bismo ga radili samo kod kuće, sami za sebe i da to više niko nikad ne vidi, mislim da ne bi baš imalo toliko poente. Tako da ja mislim da Drag kao umetnost treba da bude sve te tri stvari i kao i sve u životu treba da nađe neki zdrav balans između sve te tri stvari koje treba da međusobno koegzistiraju. Tako da, to je to što bih ja imala da kažem. Mi smo završili sa razgovorom za sada. Da li bi neko od vas imao nešto da doda? Pa, zahvaljujem se Dragoslaviji, pre svega na ovoj prilici, pošto mi je drago da upoznam ove te tradicije pogotovo sa ovog područja, da čujem šta oni misle, šta oni rade i šta njih pokreće i stvarno sam upoznam ovih divnih ljudi, ovih 2 dana i čemu se zahvaljujem na ovoj prilici, pošto ne smatram bilo sve jako divno i inspirisao zapravo da konačno završim to čemu radim. Pošto smo baš pokrenuli ljudi koje sam upoznao da zapravo i nekako treba ugledati to što ima da se kaže. Da li neko od vas da bih nešto doda?
Ja bih sam dodala dođite sutra da nas gledate, da nastupamo uživo u 8 sati, tako da Dom omladine. Sutra se vidimo u Domu omladine od 20 časova. Mi znamo da je publika navikla od Drag show i kasni kod nas, međutim, Dom omladine se iznajmuje na vrlo kratko vreme, tako da neće biti kašnjeno. Tačno u 20 časova počinje, tako da nemojte kasniti. Ulaz je besplatan na sve događaje, tako da nam se vidimo. Ana, da li ti imaš nešto da za kraj? Pa, dođite na naš show sutra u 8 časova, Dom omladine, dođite na vreme, jer Dom omladine puno košta. Mi ćemo sada da ostavimo vremena za pitanje iz poruke, tako da slobodno postavite pitanja sve što vas zanima. Da li neko ima neko pitanje? Ima, da li si videla poster ispred kojeg sediš? Da li si videla poster ispred kojeg sediš? Baš je simbolično obzor o čemu si pričala. Nisam sad primetio, ali je bilo pričala. Eto, to je to. Ukoliko nema pitanja, mi bi izvolite. Kako je opis nekakve stvari, koliko se radi, zapravo da li je baš malo zajednice se radi, ili tako baš. I mi će se isto pitanje ima nekada, da li je baš malo da se radi sve, Ovo je stvarno dobro pitanje. Pa ovako, mi se baš vrlo lepo izumemo. Od kad sam je došla tamo, bila sam odmah prihvaćena. Upoznala sam divne drag performere i drag performerke. Svako na svoj način interpretira drag i ima svoj stil draga. Na primer, Vera Wolffa iz House of Wolffa će da ima svoj stil. Dvorane će da ima svoj stil. Babsi će da ima svoj stil. I ja ću da imam svoj. I naravno Natalija će da ima svoj stil. I na neki način mi se dopunjujemo. Complimenting each other, zaboravila sam sad tu reći. Što se kod nas, to je ono što mene osvećuje to što nema kod nas konkurencije. Niko od nas se ne osjeća kao threatened. I jedni drugi si pomažemo oko kostima, oko headpiece-a, oko perika, družimo se zajedno. Kad idemo u Tiffany, zajedno džuskamo, pričamo, pijemo. I uvek je zabavno, je tako baš udobno i lepo. A što se tiče starih kraljica iz Slovenije, to je druga priča, za whole lot of tea, but I'm classy. Ok. Izvolite, mladi gospodine, čekaj. Pošto ne čuje ostatak publike. Pitanje za ovo, da li zato što si, da kažemo, online kraljica, to znači se konkretno svoj drag propagiraš društveni mrežama, konkretno ne uživo, kao što sam rekla, da li misliš da si zbog toga na neki način oštećena zbog kao neke vrste slave koju imaju kraljice koje uživo su provirene? No, she doesn't deserve attention. Next question. Šalim se. Hoću da kažeš da nisam slavna. Šalim se, ne, to mislim da, mislim da i time što ne živim u Beogradu i time što nisam prisutan jako često fizički, da me često ljudi možda zaboravi, da bi neki plan, često se taj kontinuum i prosto nisam u mogućnosti da budem tu. Ali svakako da mislim da ima prostora da ja nešto radim ono kako radim, naći neki prostor, baš sam se Markizama spričao da nađe neki prostor, neki način kako bih u nekoj fizičkoj formi taj svoj kućni performans pred kamerom približiti ovde i kako bi nekako i uživo da više saznam ono što ja radim. Tako da mislim danas je moj kanal i kako da ja
pokazujem, nego što radim jeste Instagram, ali isto tako kao teško se nabasa na neki Instagram, recimo izgledajući Drega, ako se ne bi taj format uživo, ako se nešto ne zapamti, i da mislim da sam u tom možda smislu oštećen, da prosto manji broj ljudi može da im taj kontakt samo da vidi šta radi, da se zainteresuje i da onda treba zna više. Da, zapravo tačno, na primjer, kada živiš u Beogradu, jako je bitno to prisustvo na internetu i izražavanje kroz digitalnu formu umetnosti kao što su fotografija i kao što je video i kao što je prezentovanje na internetu, što je, na primjer, što sam ja radila da sam bilo sve što mislim nešto je učinila u Beogradu, tako da mislim da je zbog toga jako bitno to prisustvo na internetu i jako dobar prilika za kraljice koje nisu centralizovane u Beogradu, da predstave kraljice i kralje, da predstave svoju umetnost. Da li ima još pitanja? Hi everyone, thanks, and thanks Sonja firstly for the interview tips. You definitely taught me a few. You're welcome. You're all welcome. I feel very seen. This is a question, I guess, you've now been doing Dragoslavia for quite a while, and I'm interested to know what do you think makes drag distinctive, or drag performers from the Dragoslav region distinctive? Well, that's an interesting question. I mean, for... Srpska, molim vas. Izvinite. Sorry. Pa... Kako bi objasnila to? Oh my god. I got a little brain fart, sorry. Što se tiče draga u državama ex-EU, da se razlikuje, na primjer, od zapadnjačkog draga, mislim, po osnovi je dosta slično. Mislim, svi koristimo sličnu šminku, slične načine šminkanja, slične načine šivanja, slične načine stiliziranja pedika, ali, na primjer, ovde, na neki način, kao što je Paola spomenula, znamo da budemo mnogo aktivistički, malo idemo ka politici, malo idemo ka time da izrazimo sebe na zabavan kao entertaining način, a isto da nekad dajemo poruku. To isto što, na primjer, ja mislim, stvarno razlikuje nas od ostalog sveta je naša kultura. Mi imamo bogatu kulturu slovenskih bogova, priča, poznatih junaka, od koje mi crpamo kao inspiraciju i kao dobra tema za performance. Mislim, jedna koja mi sad pada na pamet je Novoslovenka koja fenomenalno radi etno drag. Jedan aplauz za Novoslovenku. I to se mi sviđa kod nas jer prosto to se mi sviđa kod nas jer prosto koliko smo mi različiti, mi smo i slični i na neki način možemo da se povezujemo i poistovetimo jedni sa drugima i da upoznamo neke nove stvari jedni drugi. Ono što bih htjela da kao neku razliku po nekoj emisiji jeste to da živimo u vrlo patriarhalnoj državi, u Srbiji,
tradicije i šire. I nekako taj endobut je negde možda jači i hrabriji, ne u smislu da drugim ne je potrebna hrabrost, nego mislim da možda ovdje postoji mnogo više tenzije, ošto je toga da se krenu u kontrakt, se radi tako neki izraz. Dok na zapadu mislim da je toliko sad normalizovano da prosto teško je šokirati masu. Dok od nas, sad smo da se prolazio ovde, ljudi nismo da vere šta vide, ali mislim da je to možda neka razlika, ta nenabignutost glumati na ovakav izraz. Did you understand the answers? Okay. We just can't talk in English because of the translators. Da li još neko ima neko pitanje? Pitanje za Paolu, možda neki, ajde kažem, ultimativni cilj Drega kao nas, kao performera, lokalnih performera, je da proširimo platformu Drega na gradove koji nisu samo capital cities, kako reći, znači predstavnice, tako da kao Dreg granica iz manjeg grada iz Novog Sada, da li imaš neku, možda u planu inicijativu kako da povežeš kao lokalna kraljica Novog Sada, performere i da li si kada razmišljala o tome, moja lična mišljenja da baš fali neka osoba da inicira tako nešto u Novom Sadu u okviru Dreg komunikacije. Da, hvala ti na tom pitanju. Da, na neki način ja sam deo te organizacije koju sam spomenula, to je grupa Izađi iz Novog Sada i na neki način već jesam neka sklona u smislu da kada dolazim u kontakt sa novim Dreg performerima u Novom Sadu, ja im govorim da postoji prostor, da postoji mesto gde mogu da dođu, da mogu da se šminkaju, da možemo zajedno da planiramo nastupe i da se povežemo sa drugim kraljicama. Međutim, dalje, ono što ja primećujem jeste da kod novih Dreg kraljica i kraljeva u Novom Sadu postoji veliki strah. Znači, još uvijek nisu spremni za toliku, da kažemo, veliku izloženost javnosti, a naročito javnom nastupu. I pored toga što postoji podrška i ljudi koji bili voljni da rade i da sarađuju sa njima, i dalje postoji strah. I nekako mi iz grupe Izađi smatramo da treba da radimo više na tome da se ljudi oslobode straha. Tako da negdje za neki period je planirano da možda organizujemo neke vrste radionica, vezano za javni nastup, pa onda da polako s ljudima ulazimo u taj svijet Drega. Ukoliko nema više pitanja, mi bismo završili ovaj panel. Hvala puno mojim gošćama što su došli. Bile ovako divne. Hvala vam što ste došli da nas slušate i da nas gledate. Mi se vidimo sutra u Domu omladine, 10 časova.